Tačno znam šta je to, jer na treningu ne rade ništa, nema nikakvog intenziteta koji će da da podlogu da kad dete još onako onaj simpatikus pa adrenalin kad ih pukne pa su uzbuđeni i tu krenu sve snage ruk, ali telo nije naviklo na to jer niste mu dali podlogu da ono može da da 100% svojih mogućnosti i tako dalje i onda ta utakmica njih preseče. I onda roditelji, moje prvo pitanje, a gde se zamara? Ne na utakmicama, isključivo na utakmicama. Evo, odmah znam gde je problem, jer trening ne prati intenzitet utakmice, a trening mora da bude ili na nivou ili teži od svake utakmice, da bi onda utakmica bila znači najnormalnije snage. Da, to je to. I onda da dođe utakmica i da oni vjerojatno još su i selektirani, izdominiraju na toj utakmici, malo te ne im to bude lakše od svakog treninga, ali to je suština dobrog treninga, mislim, koji ćete postepeno podizati intenzitet, da oni dođu do nivoa da to pršti, da seva i da je to organizmu potpuno normalno. Postigli smo, što mi kažemo u sportu, takozvan fenomen superkompenzacije, gde se jedan trening lepi na drugi i idemo stepenik po stepenik, znači gore i organizam napreduje, adaptira se na tu vrstu fizičke aktivnosti. Ali ako vi imate jednu ravnu liniju tokom trenažne nedelje gde je intenzitet, znači maltene malo jače od zagrevanja, a onda dođe utakmica za taj vikend, vi nemate podlogu s čim tu utakmicu da iznesete. Eto je povreda, eto to da nekoga preseče, da ne može da izdrži ritam, pogotovo kada iz ovako mlađih kategorija u fudbalu prelaze na onaj veći teren, pa pređu na pravi teren, tu su te krize se javljaju. Ali to je opet sve stvar podloge trenažne, nema tu, mislim, ništa. Onda dođu na test, sve bude u redu, dete bude potpuno zdravo, vidite da ima i podloge, ima mesa, znači ima potrošnje kiselnika dobre, ali ona mora da se razvija kroz neki kontinuitet treninga da bi utakmice bile, što mi kažemo, piece of cake, jel tako, mislim da ne bude mučenje.